Morao sam i vas nešto da pitam. Molim vas. Da li vam je bilo teško da bacite u more mačgaljevu gitaru? Šta? Da li je bilo teško da bacite u more mačgaljevu gitaru? A? Pa realno nije. Realno nije, pošto je ta gitara kompletno kretenska. Iskreno kažem, mnogo mi je bilo teže sve ostalo. Gitara mi ne treba više, ta gitara je onako jedna posebna gitara, ali mislim da bi on voleo da sam razmontirao tu gitaru, što sam ja uradio, bacivši u more. Tako da je to negde mi na kraju cele priče svega što se desilo, verujte mi, i najlakše palo. Pa dobro. Da. Ali dobro, hvala, razumem vaše pitanje.